Ova osoba je bezobrazna. Pričali smo tako o svemu i svačemu. Šta se desi kao trudnicama kad imaju veliki stomak, kad se porode? Evo kako im izgleda stomak. Ja sam ja pokazao moj stomak, kao tako izgleda. I onda ona rekla, fuj, fuj, fujčina! To mi je rekla. Ja sad se smeje na sav glas. Nisam tako rekla. Rekla sam, wow, to je najlepši stomak. Ja mi mislila da taj stomak na meni, ne na tebi. Taj stomak je tebi fuj. Ako je na meni, ako je na tebi, onda nije fuj. Kakav je onda? Onda lep. Gde ste bre ljudi? Sad ste malo gađao sa snajper mojim, sa ovom sigračkom. Idemo, imamo tri težine, imamo zelenu, plavu, limenku i šibicu. Ajde prvo skinem šibicu, nju ne volim nikako. Ne. Šibicu sam rešio. Sad ću zelenu. Ne! Nju sam trebao isprve. Još limenka. Aha. Štisala. Oj, oj. Ovo teško. O, i šibice si skinula. Odlično. Pa da ti opa pucaš, pa nikakav ovo igrica, vrate. Možda nategneš. Opa, još limenka. Dobro, godi. Bolja si od mene, znači. Godi se više nekako. Samo si jednom, samo jednom ti je trebalo za dva metka. Da. Razočar se u životu. Godi se više nećemo za mene. Sve što god se kaže, pravo je. Aj se. Opa, dobar saki. Iskreno, meni je baš trebalo puno pokušaja. Vala, me nešto onaj ko me učio. Možeš da udahneš tako i da ne dišeš. Shift. Oooo, nice. Mam je rekao da ne snimam smeće nego da ga očistim, sad ću snimku da ga čistim. Gledam pa kako šapućem, to je došto se boji mame. Ovo je runda između mene i Goca, finale. Ko pobedi, taj superiornije biće. Može. Previše sam rekao, sam moram pobediti. Brojimo metkove, da? Brojimo metkove, da. He he, jedan. Dva. Da. Nove su različite. Ne, gađa šibice. Tri. Četiri. Ne mogu da verem. Raspala se. Stvarno, što ću ja raditi? Ne! Tako lak pogodak. Devet. Devet metkov, a? Jedan. Ako sve skinješ prve, bit će zjenačan. Au, vrate! Ne! Ovo je dramatično, ovako promaš, izgubila sam. Jedan metak sam izgubila. Jedva znači. Pekli. Ako pogodim s terase šibice, ne moram da mazim bonga, može? Može. Jedan.
Ne, moram da otvorim ova vrata. Pogodite. Imaš šanse da pogodim. Opa! Ojoj, pogodio šibice! Ojoj, pogodio šibice! Pogodio sam šibice, da! Wow! Ojoj, s terase! Znam, brate, ne mogu da verujem. Ajde, poskidam i ove ostale. Opa, bravo! Sve ću pokažem kako... Pogodio sam isto! Kako si ti radio? Ne, on se stane. Dve sam skinuo! Rikošet je bio majke mi! Rikošet je bio s jednim metkom, sam dve skinuo. Wow. Još jedna? I sve sam, šta sam ja sad uradio? Još jedna ostala. Još jedna, vrat. Ja možeš. S jednim metkom sam pogodio dve i ne mogu ovu zadnju da skinem, potrošio sam metka. Tužan sam. Znaš šta mi popalo raspoloženje? Šta? Gledaš u to lepo metko. Znala sam, đubri jedno. Ajde, molim te. Nije satisfying da svako završi video. Ajde, idem. Nima suvaš. Nije. Od one napete akcije došlo toga. Ajde vidim da li suveš. Stavio sam 3 metka, tako da... Amatersko greško. 2 metka ispalio, imam 1 metak. Vidim da je to bio posljednji metak. Jest! Pogodio si? Sa posljednjim metkom, da. Stvarno? Hehehehe, 10 minuta siću uzdišu dok prvašuje. Prvo si pobjeda njenje. Ljudi čekaju sequel. Titanic 2, razumiješ, ko će pobjedi? A ko je izgubio Titanic? Ne znam. Postavi ga, šta fali? A možda mi ja i ti. Rijek je ovaj kazan, ima ovaj ovaj. Baca. No, no, don't touch me there. This is my no-no square. Wow, room tour, jeci room tour. Samo nemoj tvar tako. I ovde imamo... Neeeeee! A što to je neka living with the weekend? Izbaci to! Dodošli u Leninu kuću. Lena je prebio kjer, komšinica. Ćao, ja sam MTV Cribs. Krips? Krebs? MTV Kreb. Ovdje vidite moje pretrpane vrata, duksevima i pijamama. Onda ovdje imate moj omiljeni deo sobe. Ovo je moja palica. I svakog dela sobe možda izabereš jednu omiljenu stvar. Ovaj. BTS. Jungkook. 97. Ovdje znam koji ti je omiljen deo. Da nije nek... Ova tri. Ova tri su mi jednako... BTS, Morty i... Ovdje su papiri i sijelice za novogodišnje. Okej, to smarajem dalje. Imate moj krevet. Tu se magija dešava. Šta si je to dešava, priznaj? Spavanje. Izaberi omiljenu sliku. Ovi sve sad sve su parizom povezali. Ova. To je moja tvoja omiljena slika. Tako smo nekako onako goals. I ova tu, posle 5 sati gubljenja u metrovom. Pogledaj nam face! Pogledaj, izaberem neku sliku i ti da je objasniš šta se dešava tamo. Zavisi. Objasni ovu sliku. To je na probi i tu je bila muzika i onda smo nas tri igrale. Ao, brat, šta se ovo dešava? Nisam vidio, brat. Objasni tu sliku. Stopala. Stopala? Da. To su noge! What? Ne želim da mi objasni. Šta smo tamo radili? Tu smo bili, pili kafu u avionu. Vidite da se smijemo, smo platili kafu 800 dinara. Da. Šta se ovom ćošku dešava? Ovom tu? Da. Magija. E, tu se stvarno magija dešava. Šminkanje, brate. Šminkanje. Evo ovdje su moje četkice, ovdje je Nacin laptop koji sam ja uzela. I evo moja omljena fioka. Ovo mi je omljeni deo sada. Oh, damn.
Tu onako imaš... Tu je blue blood i red blood. Da. Nije red blood, al... Paka, šta je? True blood. A true blood. I ovo, i ovo. Ovo je moje carstvo. Jao! Složi John Cooka. To nije John Cook, on je jedan. Šta predstavlja ovaj bijeli miru? Šta? Šta? Ruku. Neko tam. Uuu, ne želim to da radim! Ništa, ovdje imamo lakove za nokte, ovdje su moje divne drugarice i moja sestra. Ovdje su moji parfemi, ovdje su samo bio dezodoranci, samo bio. I čuvam jedan koji mi ste krok, to je 2015. To su ove male. Hvala lijepo, i kako ja room service imam. Vidim, brate. Kada dođeš na moj nivo. Aj, ja parfemišem, nema šta će kuca reći. Ovdje imate Sakijev kompjuter. Ovo je Sakijev čaša koji ti koristiš, ono. To je to, ono? Da, ovo što moram da uredim za školu. Ovdje, ovdje ti ja ne uznemiram, ti radi to za školu. Slam! Ti slušaš No More Sad Songs, tebe baš nešto pogađa i to sve u redu, trebamo pričamo. Mi se kupa dva dana. Tu drži mrtvo telo. Ha? Hm? Molim.